Vir Buk na Katušnici je smaragdno-zeleni prirodni bazen sa slapovima, okružen stenama i gustom šumom. Dovoljno divalj u skoro netaknutoj prirodi, a dovoljno pitom da primi ljubitelje skrivenih mesta. Najpogodniji za malu decu jer mogu da skaču sa stena, kupaju se sa ribicama, istražuju plitke delove reke i zabavljaju se u pesku. Došao sam ovde da se kupam i da skačem i onda mi je bilo mnogo duboko i ronio sam i video sam neke ribice. Neke i pokušavao sam da ulovim. Zabavljam se sa bratom, igram se, skačem, plivam, ranim i ovde je baš lepo. Nisam skočio. Ali? Igrao sam se sa decom i kupao sam se tamo. Fino je, lepo je, čisto je, ima puno prostora za decu da se igraju, voda je fantastična, priroda je divna i preporučio bih svima da dođu. Na Buku smo zatekli i našeg proslavljenog režisera Gagu Antonijevića. Drenova je njegova pradedovina, a Buk je mesto na kome je proveo detinjstvo i mladost. To je jedan zaista bio dragulj koji je bio nepoznat ljudima koji nisu iz ovoga kraja i to baš ga je bilo jako teško i naći, bio je nekako iskriven i nije imao ni pristupa mnogo tu, moralo se malo uz reku ići peške ili malo spuštati, tu bio neka kao stazica. A da bi postao pristupačan, u Drenovi su osnovali turističko udruženje Buk i krenuli sa uređenjem, uradili pristupni put, raskrčili prostor za igre na pesku i postavili branu. Samo je akcenat na uređenju da ostane priroda, znači urbanizacije nikakve neće biti, to je najbitniji akcenat koji je stavljen u samom dogovoru svega toga. Turističko udruženje je izuzelo neke dve parcele, da kažemo, od tu meštana koji su ušli u samo turističko udruženje i napravljeno od 3 člana, širit će se. Vir Buk je udaljen od Zlatibora 23 km, a od turističkih atrakcija kao što je vodopad Gostilje ili staro selo Sirogojno 8 km. Voda je do 20 stepeni, a dubina Buka je do 4,5 metra. Za 20 dana od kada je otvoren posetilo ga je oko 1500 ljudi. Ovaj Buk upotpunio je raznovrsnu ponudu kupališta na Zlatiboru. U turističkom centru Zlatibor, iako ne postoji javni gradski bazen, zaista veliki hoteli, vile raspolažu sa wellness spa centrima i bazenima koji se turistima nude. U okolini samog turističkog centra Zlatibor već tradicionalno poznato kupalište u Semegnjevu i Zlatiborska jezera i čuveno kupalište Komšo, Jokino vrelo koje se takođe turistima nudi, koje je u samoj turističkoj ponudi, ali i blizina recimo Bele zemlje i bazena u Zlatiborskoj noći koje je takođe na raspolaganju turistima. Sve se to nalazi na mapi i mi turistima redovno u ovim letnjim mesecima upravo promovišemo te lokalitete. Bazen u Golovu, bazen u Gostilju i još niz kupališta koji se zaista turistima nudi. Zlatibor je u piku letnje sezone, smeštajni kapaciteti su popunjeni više od 80%, što znači da na ovoj planini trenutno boravi dnevno oko 50.000 posetilaca i svi oni imaju široku ponudu kupališta za osvežavanje u ovim tropskim danima.